dobrodošli pri nas, iskrene čestitke vsem nagrajencem, potem naše kuharice pa tudi ponavadi ne razočarajo in prepričana sem, da bo danes tudi tako. To je dobrodošli še kdaj drugič. Hvala. Lepa, vse ravnateljice, sem prej tako malo, zares malo všali rekel, tam, kjer župnik pa ravnatelj dobro sodelujeta, je to klerikalna afara, kjer ima župnik zadnjo besedo in tako je tudi bilo. On je rekel, da mora ravnateljica med govori, ne imela. Torej, v naši sredi lepo pozdravljam gospoda dr. Zorana Milivojevića, ki se je tudi na moje vabilo odzval, bom rekel, ekspresno hitro. Ko smo v našem odboru pripravljali to naše srečanje in smo prišli tudi na njegovo ime, smo seveda si mislili, Bog ve, če ga bomo dobili in če bo lahko prišlo. No, moral je tudi nekaj svoje termine predstaviti zaradi tega, zato najlepše zahvaljujem in sem res vesel, da ga imamo danes v naši sredi. Kot veste, on je po rodu Srb, zato bo tudi govoril v srbščini. Sva se pa vmes pogovarjala, da takrat, ko bo začutil, in on to točno ve, ker tudi v Sloveniji dosti predava, da Slovenci ne razumemo kakšne srbske besede. To velja za vas, ki niste v jugoslovanski armadi, službi vojsko, večina ste taki tu, mi drugi nimamo s tem problema. Torej, bo tudi dodatno ilustriral v slovenščini. In še nekaj drugega. Sprememba programa je v tem smislu, da želi, da smo kar vmes aktivni. Torej, ne bomo naredili tako najprej predavanja, potem vprašanja, ampak če boste imeli vmes že željo, da kaj pojasni ali pa da dodatno kaj vprašate, kar roko dvignite in kar z njim direktno komunicirajte. Tako da ne bomo delili našega tega dopoldanskega dela v dva dela. Torej, dr. Zoran Milivojević je po svoji osnovni izobrazbi zdravnik, diplomiral je na medicinski fakulteti, psihoterapeut je postal leta 1989 in sicer na področju transakcijske psihoanalize in je tudi na tem področju pravo mednarodne izpite, koliko vem je v tako imenovani srednji Evropi, če še ves jug zraven, štejemo pa še ves vzhod, edini, ki ima ta certifikat, sicer tudi predava na Univerzi Sigmunda Freuda na Dunaju v Avstriji. Posebej se mi pa zdi pomembno tudi, da opozorim na njegove knjige. In sicer ena ima naslov Čustva, druga Formula ljubezni, potem pa Igre, ki se jih igrajo narkomani in pa Mala knjiga za velike starše. Nekaj od literature njegove na razpolago danes tudi tu, tam, kjer se prodajajo knjige, lahko dobite tudi tiste, ki jih je on danes sabo prinesel. Gospod Milivojević, še enkrat prisrčno pozdravljeni in vam kar predajam mikrofon, da čim prej gremo in medias res. Ako neko od vas ne razume neku reč koju ja koristim, najbolje da je ponovi na glas, pa će neko od ljudi okolo da prevede. To je sistem koji se pokazao do sad najbolji i najjeftiniji. Ja u svojim predavljima koristim dosta vizualne metode, poneo sam i PowerPoint, ali ovde to ne možemo, tako da ću crtati i sad, ja se izvinjavam ljudima koji su jako sa strane, neće baš dobro vidjeti, ali malo ću crtati rečima, tako da me razumete? Hvala. Kao što znate, tema mog predavanja je o permisivnom vaspitanju, permisivna uzgoja. Vaspitanje dolazi od reči pitati, znači hranimo, pitamo nekog da bude veći, isto tako to uzgoja, gojimo, dajemo, odgoj, uzgoj, gajenje, podižemo decu, da deca budu kako treba. Ja ću
krenuti kroz pregled nekoliko modela vaspitanja i ukazat ću na njihove slabosti i na njihove dobre strane. Da krenemo od tradicionalnog slovenačkog vaspitanja. Odmah da vam kažem, ja volim Slovence, jer će možda neke stvari biti neprijatne da čuju oni koji se poistovećuju sa tradicionalnom slovenačkom kulturom. Dakle, tradicionalna uzgoja, kada su u pitanju one dve stvari koje su deci potrebne, a to su ljubav i disciplina. Tradicionalni način vaspitanja u Sloveniji je takav da se ne pokazuje ljubav. To tako? A ja nije. Da. Tako da, recimo, za mene koji dolazi sa juga, to je bilo malo čudno. Tako da, praktično, jedina pohvala koja se koristi, to je ono pridan. Pridan pan, pridna punčka. Pridi sam pridan. Vodimo v prid. Znači, priđi, budi koristan. Tako da, ako sa tim pobližemo pokazivanje ljubavi, onda ispadne da je ta ljubav na neki način uslovna, pogojna. Što znači da dete mora da zasluži ljubav, da bi mora nešto da uradi da bi zaslužilo ljubav. E sad, da li je to dete koje zaslužuje ljubav, recimo ima sve petice u školi, da li dobije ljubav? Znači, tata vidi sve petice. I šta tata kaže? Da vidi. Sumnje. Da, petice. A šta je za ručak? Dakle, normalno je da imaš sve petice. Ako imaš sve petice, to je u redu. To je nula. Ako imaš jednu četvorku, to je minus. 2 četvorke, trojka. Znači, zašto se trojka zove dobar 3? Zato što je dobro, to je tako standard. I kad je bolje od 3, to je iznad standarda i onda to treba pohvaliti. Pohvala motiviše dete da se još više trudi. Međutim, imate one roditelje koji kad dete donese sve petice su nezadovoljni. Kaže, petice. A ona Alinka tamo, prvak Slovenije u smučanju. A onaj Aleš 5 jezika govori. A onaj prvak u kompjuterima, ti samo učiš, samo petice, beži ti oči, stopni. Dakle, šta je poruka? Da li ja sad prikazujem roditelje koji ne vole svoju djecu? Ne. To su roditelji koji vole svoju djecu, ali koji koriste jedan uzgojni trik. A uzgojni trik je sledeći. Malo dete kada se rodi, ono funkcioniše kao što funkcionišu životinje. To znači da se oslanja na svoje telo i na to šta osjeća u telu. Dakle, ako je dete gladno, ono veruje svom telu, plače, traži hranu, dobije hranu, osjeti zadovoljstvo i sad je u redu. Dakle, sve što je neprijatno je iz detetovog aspekta štetno, škodljivo, tako. Sve što je prijetno je iz detetovog aspekta korisno. Recimo, Slovenci su poznati po tome što puno rade. Kako to da objasnimo? Da li se pojavljuje neki gen severnog Zagreba? Pa ljudi, rodite dete i čekate da mu gen proradi. Ne. Dakle, mala deca su u stvari hedonisti. Oni veruju onome što osjećaju i misle da je ono što je prijatno, korisno i dobro, a ono što je neprijatno, škodljivo, štetno i škodljivo. I sad, da li je rad prijetan? Da li deca vole da pospremaju igračke? Deca vole da se igraju, a da li vole da pospremaju igračke? E sad, zašto deca počnu da pospremaju igračke? Pa zato što ih na to natera roditelj. I tako je bilo i sa vama, koji ste sad delovni,
ali se vi toga ne sjećate, jer se to desilo dosta rano. Dakle, ovakav način uzgoja je takav da roditelji manipulišu onim što mi stručno zovemo separacijski strah. Strah od odvajanja. Ovo bi se dobro naglasio. Od odvajanja od roditelja. Znači, malo dete, kao tamo, je potpuno bespomoćno. Ono je praktično osuđeno da jako dugo bude zavisno od svojih roditelja. I bez njih ne može preživjeti. Dete se vezuje za roditelje, roditelji se vezuju za dete i ta čvrsta, to je u stvari ljubav, obostrana ljubav, ih garantuje da će neko brinuti o tom detetu dok dete ne odrasta. E sad, šta je cilj? Cilj je odrastanje. Cilj je samostalnost, sam stoji na svetu, ali ne u džungli, nego u ljudskom društvu. I zbog toga, ako se pitamo šta je cilj dobrih roditelja, onda su to dve stvari. Samostalnost i socijalizovanost. Da dete bude samostalno, da ume da brine o sebi i da bude dovoljno socijalizovan. Uklopljen u društvu, da ne bude kriminalac, da ne otima i tako dalje. I sad, ako roditelj ne pokazuje ljubav detetu, onda dete nije sigurno da li ga roditelj voli. Ili će možda da ga da ciganima. Ako ne bude dobar, daću te oni, kako se zove, znate. Recimo, meni su plašili, ako ne budem dobar, daće me đubretarima. To su oni smetlari. I onda kad se čuje onaj kamion koji nosi, onda ja malo... Međutim, ako je dete malo uplašeno da neće dobiti ljubav, pa onda mama kaže, sredite igračke. Onda dete odmah skače i sreće igračke. Dakle, ako dete držimo u jednoj laganoj neizvesnosti, da li je voljeno, nije voljeno, onda će ono biti poslušno. I ako to, sad se vraća na taj tradicionalni model, znači, ljudi koji su uzgojeni na ovaj način, da roditelji nisu pokazivali ljubav, ali su imali visoke zahteve i disciplinovali su tu svoju decu, rezultat su ljudi koji su pretirano socijalizovani. To znači, vode računa o drugima, iznutra misle da ne vrede i zbog toga se jako trude s polja da nešto naprave, da pokažu drugima, da zasluže, imaju vrlo uredan vrt, lepu kuću i sve ostalo. Recimo, ljudi iz Srbije koji su počeli praktično tek 10 godina više da putuju, onda kaže, ja, Slovenije, ti radiš u Sloveniji, kako je tamo lepo. Ono, crkvice pa bele, posvetljene noću, pa sve uredno. Da, ali oni ne vide da su tu neki ljudi koji to uređuju, da to zahteva vreme, da to neko radi, da tako. I sad šta? Ja kada sam došao u Sloveniju, vi znate, ja sam psihoterapeut i došao sam tako što su me pozvali kolege i držim edukaciju iz te vrste psihoterapije koju se ja bavim, koja se je transakcijska analiza, akcija, reakcija, transakcija, znači analiza komunikacije. Ja sam bio prilično iznenađen što sam vidio vrlo kvalitetne ljude, znači puni kvaliteta, koji o sebi misle ružno. Koji misle da ne vrede, da oni nisu, i tako dalje. I još imaju jednu onako kulturološku prepoved, a to je da se ističu. Znači moraju da budu skromni, ne smiju, ali tu skromnost oni nekako pretvaraju u intimnu osobinu. Znači pogleda sebe, pa ne smije sebi da misli dobro. Jer ako misli dobro, onda on umišlja i ne zna šta. I to mi je rezultat te tradicionalne uzgoje. Znači, visoko produktivni ljudi koji rade, koji su vredni, koji imaju rezultat, ali koji nekako ne uživaju u životu i o sebi misle ružno. I to su u stvari pacijenti. Dakle, šta je pacijent? Pacijent je osoba koja je tako fina, ljubazna, i zove telefonom i kaže, ja doktor Milivojeviću, da li možete me primiti, onda ja kažem,
mogao znati, ja sam privatnik, to košta, nema problema, platit ću i tako dalje. Znači, vrlo fini ljudi koji kažu imam problem i vrlo su motivisani, hoće da plate. I onda su oni počeli dolaze kod mojih kolega širom sveta, takvi, jer to nije samo slovenački model, to je taj srednjoevropski. Nekad se to zvalo nemačko vaspitanje, recimo u Srbiji je praktično Vojvodina takva, znači već južni deo ima drugi model vaspitanja tradicionalni. I oni su počeli da idu na psihoanalizu. I onda smo mi, kao terapeuti, počeli da uviđamo da kada roditelji ne pokazuju detetu ljubav, da je to jako loše. Da oni, jer šta je ljubav? Ljubav je kada neko kaže drugom biću, ti si kao ljudsko biće meni vredan. Ti meni vrediš, kao celina. I zato te želim pored sebe, i zato se za tebe emocionalno vezujem, znači ti si mi pomemban. To je ljubav. I kada detetu pokazujemo ljubav, mi mu stvari poručujemo da nam je ono pomembno i na taj način mu pomožemo da izradi ljubav prema sebi. Samo ljubav. I, dakle, vrlo važna stvar. Međutim, ovi pacijenti, naravno ne svi, nego ljudi koji nisu uspeli da dokažu drugima da nas vrede, pa su zato depresivni, i onda shvatimo da u njihovom detinjstvu nisu dobili ljubav i mi smo krenuli da pišemo knjige o tome. I kad je bilo dovoljno knjiga sa raznih strana, onda je nastala nova paradigma. A nova paradigma se zasniva na tome da se deci pokazuje ljubav. Znači, kada mi detetu pokažemo ljubav, onda to dete neće biti neurotično, neće biti pacijent kada odraste. I onda su roditelji, umjesto da gledaju svoj udaljeni cilj, a udaljeni cilj je šta? Pripremiti dete za samostalnost u ljudskom društvu, oni su počeli da gledaju detetova osjećanja, čustva, emocije. Dakle, kako ja znam da li sam ja dobar roditelj? Pa gledam da li je moje dete srećno, da li je zadovoljno, da li je srećno. Sad, šta je zadovoljstvo, šta je sreća? To je najbolje objasniti preko koncepta želje. Ljudi imaju razne želje, deca imaju razne želje. I kada neko ostvari ono što želi, osjeti zadovoljstvo. Što mu je želja važnija, to je zadovoljstvo intenzivnije. I kad je želja veoma važna, tada dobijemo taj kvalitet koga zovemo sreća. I sreća dolazi od glagola sresti se. Šta se srelo? Srela se moja želja i povoljna prilika. To imam još kod Grka, oni su crtali, objašnjavali da je Bog sreće Kairos. Mladić koji trči okolo, namazan maslinovim uljem, nag, i koji ima samo jedan deo kose za koji možete ga uhvatiti i zadržite. Jer bilo gde da ga uhvatite, isklizne. I on tako trči i tako su stari Grci učili svoju decu da iskoriste srećnu priliku. Znači, ako ide prilika, imate samo jedan trenutak da ga uhvatite za tu kosu, ako ne, ode on. Propustili ste priliku. Znači to, sresti se, sreća. I sad, ako se vratimo na decu, šta je to? Mala deca imaju želje, imaju potrebu prvi godinu dana, onda sve više i više su to želje. U čemu je razlika između potrebe i želje? Potreba, to je ono bez čijeg zadovoljenja ljudi umiru. I ako tako gledate, to je jako mali broj potreba. Šta je želja? Želja je ono bez čijeg zadovoljenja je ljudima neprijatno. Međutim, malo dete od godinu dana ili godinu i po ne pravi tu razliku. Ono veruje svom tebi. Znači, osjeća neprijatnost kada neka želja nije ispunjena. I zbog toga dete to doživljava dramatično. Da li deca znaju da razlikuju sebe od svojih želja? Ne. Dakle, dete hoće to i ako mu vi date to, onda je u redu. Vi ste roditelji koji vole. Ako mu ne date to, onda dete se osjeća neprijatno, znači njegova želja je frustrirana, ali ono ne razlikuje sebe od svoje želje. I ko odbija moje želje, on u stvari odbija mene.
ne voli. I sad, zamislite, imate godinu i po, ili dve, i kad imate godinu i po ili dve, šta je najvažnije na svetu? Da li vas roditelj voli? I onda dođe situacija, jer ih hoću to, i roditelj kaže, ne. Baš, ne. I šok. Ali, mama, ali tata, pa ti me u stvari ne voliš. Dakle, to je dečja logika. Nekada deca to glume, isiljuju jel kasnije, ali osnov je to način na koji dete različite. I sad šta? Ja sam roditelj koji ima u glavi, ja sam dobar roditelj ako je moje dete srećno, i sad ja krenem da disciplinujem svoje dete, pa mu kažem, postavljam mu granice, kaže to ne može, i onda me ono pogleda i padne u depresiju zato što shvata da ga tata ne voli. I kakav sam ja roditelj? Da li je predanom srećno dete ili nesrećno? Predanom je duboko nesrećno dete, ko sam ja, onda sam ja loš roditelj. I ako ja to mislim, šta osjetim? Čustvo koje se zove krivda. Na šta motivira krivda? Da neko promeni svoje ponašanje. I onda roditelj krene da se osjeća loše i onda popusti. Tako da, taj novi model vaspitanja koji nastaje kao kritika tradicionalnog vaspitanja, permisivno vaspitanje, znači permisija, permission na engleskom, to je dovoljenje. Mogu li, možeš. To je dozvoljeno. E sad, u praksi je to postalo ono što mi zovemo popustljivo vaspitanje. Mogu li, ne možeš. Onda roditelj, unutrašnji dijalog, kakav si ti roditelj? I onda roditelj kaže, može da dušo voli tebe mama. Dakle, umesto da roditelj nametne odraslu logiku detetu, pa da kaže, baš zato što te volim, zato ti to ne dam. Ne može. Ne. Znači, postavljanje ne između čega? Između onoga što je dozvoljeno i onoga što nije dozvoljeno. O tako? Međutim, nemate granicu bez graničara. Znači, roditelj je taj koji staje na mailu i kaže I taj roditelj mora da zna što radi. Jer ako vi volite dete i to dete se osjeća loše, neprijatno, kako je normalno da se vi osjetite? Prijetno, neprijatno, ravnodušno. Neprijatno je normalno. Zašto? Pa zato što volite dete, a glavni princip ljubavi je sočustvovanje. I ako neko koga vi volite se loše osjeća, vama je žao što se to dete loše osjeća. I gdje je rešenje da gledate u emocije? Znači, osjećate šta? Usmiljenje, kao je bila pravila. Žao mi, sažaljenje, tako, usmiljenje. Ali ne krivdu. Dakle, ne treba gledati detetova emociju, nego treba gledati udaljeni cilj. A udaljeni cilj je pripremiti dete na samostalni život u ljudskom društvu. Znači, ne mi da ga usrećujemo do kraja života, nego da ono bude sposobno da samo sebi ostvari sreću. O tako. Međutim, da bi roditelj izdržao tu neprijatnost, mora da zna šta radi i koliko je štetno ako popusti. Tako da u ovom drugom modelu vaspitanja, znači koji se stručno zove popularno, stručno se zove permisivno, a popularno popustljivo, kad gledamo da li ima ljubavi i da li ima discipline, onda vidimo da ima ljubavi. Discipline nema. Tako da je ljubav ili uzgoja se pretvorila u pokazivanje ljubavi. I roditelji pokazuju ljubav. Jer su čitali one knjige i, znate, ko zna na kakvu osobu će kasnije u životu ne ići vaše dete. I onda bolje mi njemu da damo duplu dozu ljubavi. Da drži. Sine, tata te voli. Ali, u oči mi gledaju, tata te voli. Sad, šta je rezultat? Rezultat je dosta loš.
Ja bih sad jedan crtež, jer izbjegavam crtam, ali evo ovako. Znači ovo je mama, ovo je dete. Mama je dete, dobro, glavno je. Dete ima, sad crtam ono kao u stripovima, on je oblačeći za glave. Ljudi kao vrsta imaju veoma razvijen mozak, možgani. I ti možgani omogućuju ljudima mnoge mentalne funkcije koje životinje nemaju. I jedna od tih funkcija je memorisanje. Znači, mala deca jako puno memorišu, uče, upijaju, tako. I sad, recimo da dete želi da dira utičnicu od elektrike, što je inače veliki strah svakog roditelja, to je malo dete, tako. I mama to vidi i kada je to videla, jer se nalazi dosta daleko, ona drekne ne! Sad zašto mama glasno vikne? Zbog toga što mala deca, kada čuju jak zvuk, onda se dezorijentišu. Onda, šta je sad ovo, odakle to došlo? I prekidaju aktivnost. Znači ono što su radili, prestaju da raditi. Tako da, jedan od načina kontrole male dece je kontrola glasa. A onda mama priđe pa kaže to, no, pec, udari kruč. Znači, ne, pec. To je poruka. Sad, kada dete ne bi memorisalo, onda nikad ništa ne bi naučilo. Onda bi svaki dan bilo izmjeno. Opet utičnica, opet mama, ne, i tako dalje. Međutim, dete memorira. Znači, ta slika mame ulazi sad u detetovu psihu, tako. Seća se te mame, ali se seća i te mamine poruke. To ne postaje sad deo memorije. I ono što je interesantno, ta mama koja kaže ne, biva povezana sa utičnicom za elektriku. Znači, recimo, stručni izraz je asocirana. I sad, recimo, to isto dete 3 dana kasnije ide sobom, po sobi i tako dalje, opet dođe do utičnice za elektriku i sad šta uradi? Šta se desilo? Slika utičnice, koja je povezana u njegovoj svesti sa slikom mame, je pozvala sliku mame, a kad se pojavila slika, pojavio se i ton. I to je prvi način učenja. To je učenje za koje mi smatramo da je primitivno, znači tako uči i psi, recimo, mišljenje u slikama, konkretno mišljenje, ali deca tako uče. Znači, ono tog trenutka se aktivirala jedna struktura u njegove psihi, koja ga upozorava kako treba da se vodi. I, recimo, možda još 10 dana kasnije, dete ide, opet ide utičnicu i kaže no, pec. Znači, sad je ono ušlo poistovetilo se sa tom mamom i tako dalje. Dakle, ovaj primjer sam dao da shvatite da su deca, znači ovo ovde, biološki programirane. Znači, deca se rađaju bez zavora, nema kočnice, nego. I za njim ide mama, tako, i to može, to ne može, gleda kao odrasla osoba, šta je dozvoljeno, šta nije, čula dete, štiti ga od raznih neprijatnih stvari. I to je taj zunanji staž. Međutim, poenta zunanji uzgoje je taj notranji staž, to je sad ovo, što sam crtao. I to ne samo ne smeš to i to, nego na ovaj način se ponotranji i moraš to i to. Recimo, pospremljenje igračaka. Zašto deca? Znači, disciplina ima 3 stvari. Disciplinovanje. Prva stvar je
ne smeš to i to, znači postavljanje meje, granica. Druga stvar je moraš to i to. Recimo, moraš da postaviš igračke. Učimo decu redu. Učimo decu da peru zube. Da li deca vole da peru zube? Kako onda dođe da peru zube? Pa terati mora, pa onda ustalo, pa ono. Znači, pruža otpor i zašto deca, recimo, počnu da spremaju igračke ili da peru zube? Iz dva razloga. Prvi razlog je što nemaju izbora. Znači, dete zavisi od odraslog, odrasli kaže, sorry, moraš, gnjavit ću te dok to ne uradiš, tako? I druga stvar, što dete često shvati, da je bolje da opere zube, nego da ga gnjavi roditelj. Ono, dete funkcioniše ekonomično. Znači, gleda koliko je neprijatno ovo, a koliko je neprijatno ono. I sad, na skali neprijatnosti od 1 do 10, oprati zube je neprijatnost 2, a mama koja te gnjavi ili kažnjava neprijatnost 4-5. Dakle, isplatite se. E sad, kada dete prihvati da mora da posprema, pere zube i tako dalje, onda se desi nekoliko važnih stvari. Jedna od važnih stvari je da se dete podredi. Znači, živeti u zajednici podrazumuje neku vrstu reda. Mi ne bismo mogli imati predavanje, da vi sad tu ne sedite, čutite, slušate. Jer reč disciplina dolazi od discipulus discipula, učenik. Jer ako imate 3 učenika, ne možete da ih podučavate, učite ih, ako ne postoji red. I tako da je tek sekundarno značenje reči disciplina uvođenje reda. E sad, u ljudskom društvu red je horizontalan, ali je red i vertikalan. Znači, postoji neka vertikala. Zato kažem nadređeni, podređeni. Međutim, vaš nadređeni, to nije neko superiorno ljudsko biće koje je u svemu bolje od vas. Ne, to je društvena uloga. Biti nadređen, biti podređen. I u mnogim situacijama smo nadređeni, u nekim drugima smo podređeni i to ide jednostavno iz svesti da ljudsko društvo jednostavno tako funkcioniše. Međutim, malo dete, naročito ono koje je permisivno uzgojeno, ono misli da je ono alfa. Znate što je alfa? Kad imate čopor, trop, tako, pa onaj dominantni samac ili samica, one su alfa. Pa ispod njih bete, pa sve niže, dok ovih na kraju omege. I sad, ako sam ja mama, koja misli da je dobra mama, ako je njeno dete srećno, onda ja gledam dete i ispunjam mu želje. I ako muž vikne na to dete, ja ne govorim s mužem 2 dete. I onda imamo šta? Imamo trop od troje. Dete, mama i tata, detetom upravljaju njegove želje, dete upravlja mamom, mama upravlja tatom. Pogotovo danas, kada imate jako puno jednodetetnih družina, da tako kažem. Jer nekada, ranije, kad je bilo više dece, recimo 5-6, onda oni između sebe naprave hijerarhiju. Znači, spontano se postavi hijerarhija i onda zna se ko je tu na vrhu, ko mora da se sluša i tako dalje. Međutim, kad dete stavimo u centar, a to je sad taj pedocentrični pristup, dete je centar, detetove emocije, ništa drugo nije važno, onda zaboravimo kontekst i onda to u stvari i ne. E sad, kada teramo dete da postigne neke stvari, onda mi njemu pomožemo da razvije delovne navade. Navadu reda, higijenske navade, učne navade i tako da. E sad, navada je izuzetno važna stvar. Zašto? Zato što dok vi niste imali navade, vama je rad bio neprijatan. Niste hteli da radite. Niste hteli da pospremate stvari. A onda je taj neko koji je se uzgajao, insistirao da mora, shvatili ste da mora,
I verovatno ste pomislili, eto, moj život je bio dobro počeo, a sad shvatim da sam sužen. Znate šta na češkom znači otrok? Lapec. Ja sam čuo sužen. A ja. Pa onda da sužen. Znači, deca jeftina radna snaga. Lapec je sin. Sin je lapec. Da, sin lapec. Međutim, tek onda rad postaje, odnosno prestaje da bude neprijetan. Kad imam delovnu navadu, ja dođem i uradim. Nemam kao ovi razmnoženi, ajde radi to i to. Jao, treba govorim to i to. I onda zamišljam kako radim to. Morio sam se. Jao, nemoj. Recimo, u Srbiji izraz, nemoj da me smaraš. Ako mama nešto kaže, on se već umorio. I kaže, nemoj da me smaraš, umaraš, utruješ. I onda, znači, još nije ni počeo da radi, a već je žrtva tog rada. I onda, naravno, ili neću, ili hoću, ali ne sad, pa kad, pa kasnije, odlaganje. Danas pokušavaju to da napravi dijagnozu. Sindrom prokrastinacije. To je kao ti koji odlažu. Međutim, sa delovnom navadom, ljudi nemaju tu inerciju koja ako će sada doći u red. I čak je kontra. Ljudima je neprijatno ako ne urade ono što su navikli da treba da radi. Tako da, kod male dece delo je neprijatno, kad steknete rade navike, onda nije ni prijetno ni neprijatno. Kad dugo radite, vi se umorite, utrudite, a onda se odmarate, tako, pa onda osjetite energiju, pa ponovo radite. To su neki ciklusi. Međutim, ako postanete majstor u tome što radite, ako vas to ispunjava, onda možete u radu da uživate. Ali to je nadstandard. Ima čak ime za to. Jedan američki psiholog, mađarskog porekla, čudnog imena i prezimena, Mihalj Csikszentmihalyi. Čovjek koji je uspeo u Americi sa tim imenom i prezimenom. On je profesor psihologije u Bostonu, sad je već tako dosta star. On je tu emociju nazvao tok, kada teče. Ljudi nešto rade, pa imaju to da teče i dobro se osjećaju. To se recimo prvi put pronašli kod hirurga. Jer hirurge prosto ne možete da oterate na godišnji odmor, hoće da operišu. Tako, dobro se osjećaju. A sad opet nije čudno što imam komšija, sused, Mađar, tako uzgojen sa delovnim navadama i tako dalje. Tako da, znači, kada roditelj tera dete, on postane notorni starši i taj notorni starši bude sad ono što iznutra tera dete, da kažem neka vrsta drajvera. Recimo, pokretač unutrašnji, gon, pogon, da dete radi određene stvari. Psihološke istraživanje pokazuju da ljudi koji uspiju u životu, da ih ne povezuje visoka inteligencija. Ono što ih povezuje, to su delovne navade. Dakle, ako dete ima delovne navade, onda je vrlo velika šansa da će uspeti u životu. Uspeti ne u socijalnom smislu, nego uspeti da ostvari svoje ciljeve, da dođe do onoga što želi. A kad ljudi ostvare svoje želje i ciljeve, onda osjete zadovoljstvo, žive zadovoljni život. Mogu da žive u skladu sa svojim vrednotama, sa svojim životnim ciljevima. I sad, novi crtež. Znači, sad ta relativna proporcija, znači imamo, kad čovjek odrasta, onda ima to notranje dete u sebi, koga se malo precrtao, ima tog notrnih starša. Između njih postoji dinamika. Idealno bi bilo da ljudi imaju dovoljno sačuvano to notranje dete, tako, i da imaju dovoljno razvijenog notranjeg starša, tako da imaju dobru proporciju između toga koliko su u kontaktu sa biološkim impulsima.
Znači, koliko su u kontaktu sa nagonima, sa strastima, sa željama, koliko su, ne znam, spontani, koliko se igraju u životu i tako dalje. I sa tim koliko se kontrolišu moral, savest i raznorazne druge stvari koje spadaju u to. E sad, to zovemo socijalizovana struktura. Ako ubacimo one tradicionalne Slovence tu, onda kod njih dobijemo ovu strukturu. Znači, veoma veliki notrani starši, koji praktično sve živo socijalizuju. Moraš ovo, ne možeš sve, šta će susjedi da kažu, šta ovo, šta ovo. I onda je taj biološki deo iznutra, znači to su divni ljudi, vrlo su obzirni, vole drugi ljude, solidarni, pomažu, super, ali oni u sebi nose jednog vrlo strogog noćanjeg straša koji kaže sve redu, jesu godio s njima i tako da. I te strukture zovemo preterano socijalizam. Preterano socijalizovane strukture. To su oni stari Slovenci. Znači, ljudi koji su dobri za druge, ali obično nisu dobri za sebe. E sad, šta nam je donela permisivna uzgoja? Šta su novi Slovenci? Znači, veoma jako unutrašnje dete i mali notranji starši koji nije u stanju da upravlja tim notranjim otrovima. I takve strukture zovemo nesocijalizam. Ovi su vaspitani tradicionalno, puno discipline, misle da ih roditelji ne vole, roditelji ih u stvari vole, ali neće da im pokažu. Jer žele da iz njih izvuku maksimum. Međutim, tako, oni daju maksimum, ali se loše osjećaju. I to su roditelji ovih ovdje. Znači, ovi tradicionalno vaspitani su uspeli u životu, svašta su radili, imaju tako, materijalno su stvorili i tako dalje, ali tata ih nije voleo. Nikad me tata nije povolio. I tako dalje. I onda taj dobije svoje djece. I sad šta se događa? Događa se ono što zovemo projektivna identifikacija. To je jedan stručni izraz koji se u stvari odnosi na to da taj tata u tom detetu, koji je sad njegov, recimo, sin, ne vidi sina takav kakav je i sinovljene potrebe, nego vidi sebe u detinjstvu. I onda tom detetu daje ono što on nije imao u detinjstvu. Znači, iz jedne greške odlazi druge. I pošto on imao ljubav, onda svom detetu daje ljubav. Pošto on imao previše discipline, svom detetu ne daje discipline. I dobije ovo. To su vam, ja sad ne znam kako je u krajima koji nisu urbani centri, ali u urbanim centrima je sve više i više dece koje su ovako uzgojene, vaspitane. I to u principu, te permisivne uzgoje se drže roditelji koji nisu zadovoljni vaspitanjem, odgojem koji su dobili od svojih roditelja, koji kažu to ne valja, ja sam patio, moram drugi način. I onda čitaju knjige. I u mnogim knjigama ćete naći da treba vaspitavati ovako. Međutim, sad se pojavljaju treća vrsta knjiga. Vaspitavala sam dete, kao što ste mi rekli, i dobila sam kretena. Gde sam pogrešila? Jer pazite, ovi ovdje, to su ljudi koji su dobri za drugi, možda nisu dobri za sebe. Ali ovi ovdje nisu dobri za sebe, nisu dobri za drugi. Jedino su dobri svojim roditeljima. I oni u stvari zavise od svojih roditelja, neće da odrastu i nespremni su. Evo, baš juče je bila jedna klijentinja koja kaže imam 3-4 godine i imam problem,
mladić kojem sam 6 godina insistirao da imamo dete. Kao on normalno. Šta će meni dete? Da li da raskinemo? Kao šta ću onda? Onda ću morati da imam neke obaveze. Ovako kad sam s tim nema obaveze. I tako dalje. Razumete? Znači, nezreli za život, infantilni, neće da prihvati obaveze, egocentrični, šta je za njih ljubav? Pa, da im radi neko isto ono što sam radio mami i tata. Znači, kod kuće je bilo, ajme mama, gladan sam, ajme tata, vozi me tamo i tamo. Kad nađe momka, ajme dečko, ako me vodiš to i to. Međutim, problem nastupa zbog toga što i dečko sada kaže, jel, ajde ti prvo ovo. Jer ti koji hoće da ugađaju, tih više nema ni u Bosni. Neki su probali ko uvoze one krilađanke. Maksimum 5 godina. Posle 5 godina postoje nenica. Hoću to i to. Razvodio se i tako dalje. Znači, i tu je sad problem. Zašto je problem? Jer ljudi su spremni da imaju dete onda kada su u stanju da svog unutrašnjeg otroka na neko vreme isključe. Znači, da odustanu od svojih biti mama. Evo, recimo, gospođa je pomirila želju da prisustuje predavanju, jer je mama sa malim detetom koga očigledno jako dobro hendlate. Super. Nije ostala kod kuće. Međutim, kada imate malo dete i kada mu se posvećujete, a to je prve 2, eventualno 3 godine, intenzivnije, onda morate da zaboravite malo na svoje ciljeve, na to što se dešava u preduzeću, na ono što će onaj manje sposoban da napreduje u službi, a vi ne, i tako dalje. Znači, to nije toliko važno, sad imamo dete, taj odnos, i kada deca dođu, onda se nekako vrednote drugačije nivelišu. Pre što nam je bilo jako važno, sad nam nije toliko važno, ali nam je dete važno i nešto se desi. Ali ova generacija je okrenuta uživanju i ne želi da ima decu, što manje dece, što kasnije, a onda, ako ima decu, često tu decu na neki način zloupotrebljava. Događa se nešto da zovemo emocionalni incest. Znači, rodim sebi drugaricu ili druga. I ona će da mi gura po lice kada ja budem, ne znam, stara, nemoćna i tako dalje. Ona će brinuti o meni. Tako da ima tu raznih loših stvari. E sad, ja bih volio da vi, pošto imam dosta provokativne teze, ako neko od vas želi bilo šta da pita, kaže, dignite ruku. Hvala. Evo gospodin. Ne, mi smo prvi tip vzgoja. Imamo mogoče vezano tudi s feminizacijo vzgoje. To je mogoče stereotip, ne vem, kaj vi o tem stereotipu mislite. Da, evo gospodin je pitao o feminizaciji vzgoje. U društvu su nekada postojale polne uloge, muškarac i žensko. Znalo se šta je muško, šta je žensko. E sad, te polne uloge su donosile razne prednosti. Zašto? Zato što, recimo, način sklapanja braka je bio dogovorni. Roditelji se dogovore. Njegovi i njeni i spojeni. I sad šta se desilo? Ona i on su dobro funkcionisali. Zašto? Pa zato što je ona u svojoj družini naučila da igra ulogu žene, on je u svojoj družini naučila da igra ulogu muškarca. Kada ih spojite, svako igra svoju ulogu i oni čine dobar tim. Tako. E sad, mladima je možda to malo čudno, jer mladi očekuju da se zaljube. Zaljubuju se, onda iz toga ide ljubav, što je zabluda. Zaljubljenost nije prva faza ljubavi, nego prva faza razočaranja. Zato što je zaljubljenost
zasnovana na idealizaciji, da ulepšavate stvarnost, a onda na trenutka vidite da stvarnost nije tako lepa i onda se razočarate. Međutim, većina danas tako misli i na tim putem. Tako da su dalje tu postali ljubavi, kako da ne. Ljubav, deca i sve to. Tako danas mi o tome govorimo kao davnoj prošlosti i nema često kao da je to neka prevaziđena, nešto negativno, mračno i tako dalje. Međutim, tako danas funkcioniše islamski svet. I kao što vidite, njihov model družine je mnogo uspešniji od našeg. Naravno, ako gledamo koliko se dece rađa. Tako da, budući stanovnici planete Zemlje nisu na zapadu, nego su na jugu, na istoku, u nekim drugim kulturama. Jer ovi neće da rađaju, samo žele užitak. Trče vamo, tamo, tako. I sada, kako su se dezintegrisale te društvene polne uloge, tako su se dezintegrisale i one uloge koje idu iz njih. A uloge koje idu iz njih, to su uloge mame i uloga tate. Tako da danas imamo muške i ženske mame. To znači, on je muškarac, a on u stvari u tradicionalnom obrascu mama je nudila ljubav, tako, tate je disciplinovao. Međutim, danas imate muškarci koji nude ljubav i onda žena ne zna šta će, pa ako ona daje ljubav, dete će biti neuzgojeno. I onda ona krene da uzgaja i ga disciplinuje. Imate totalnu inverziju. Tako da, znači, tata je postao mama, mama je postala tata. Naravno je to veliki problem kod ločenih, jer onda tata uzima, obično dete ide kod mame, tata uzima par dana i onda kupuje, pokazuje ljubav i tako dalje, a mama mora da bude i mama i tata i uzgaja i tako dalje. Tako da je to veliki problem. Drugi veliki problem, feminizacija, je zbog toga što biti muško ili biti žensko je povezano sa roditeljima. Jedan od načina na koji nastaje identitet, to je uzor. Znači, ja sam recimo žena, ja gledam svoju mamu, ja volim svoju mamu i ja želim da budem kao ona. I onda kako odrastam, tako se više ličim na nju. Želim da ličim na nju. I zato je nekada u tradicijskim kulturama bilo gledaj majku, biraj čerku. Jer ona će biti jednog dana kao mama. Međutim, ono što se desilo u zadnjih 50 godina, to je da žene ne žele da liče na svoje majke. Majke doživljavaju kao žrtve. Znači, gleda kako ona živi sa tatom, pa je tata kao bolje prolazi, mama lošije, ima službu, ima ovo, mora da radi, samo puno radi, onda još, ako je uzgaja, žrtvuje se za dete, volim ja svoju mamu, ali ona nije normalna. Zašto pa mogu se loše živi? Neće tako. Znači, ako moram da biram između mame i tate, ja ću da kao tata. Međutim, isto tako dečactvo, treba da bude tata tu. Ali, tu sad ima više raznih problema. Prvo, što je tata često mnogo stariji. Recimo, ja sam dobro dete u 37. Velika razlika. Znači, najbolje je kad nije tolika razlika, pa kad gledam tatu, nije da gledam detu, nego gledam tatu. I on nema te slike kad sam ja bio mlađi, šta sam ja sve radio. To je jedna stvar. Druga stvar, nema tata. Gde je tata? U Sloveniji. Mora da zaradi. Tata, što ti ideš u Sloveniju? Pa da ti kupim igračku. Idi tata, idi. Znači, uzor. Zor, zir, zur. Gledati. Uzor, gledati u nekog i upijete, želite da budete kao on. Ali da bi ste mogli da upijete, taj neko mora da bude pored vas. Tako da,
I ako nemate neke iz Slovenije, da neko ide u Nemačku ili ne znam gde da radi, uslovi života su takvi da tata ode ujutro i dođe uveče i gleda televiziju tu. Radi čovjek umoran, opet ode ujutru i tako dalje. I sad šta? Mora i mama da pa onda dete dane u vrtić, a u vrcu je ko? Puno tika koji ne, su žene, pa onda idemo u školu, pa evo, gospođa ravnateljica, možemo da pitamo koliko je muških ženskih, pa vjerojatno 2/3 ženskih, 1/3 muških, pa tako da dete uglavnom vjerojatno će biti u razredu gde je učiteljica, znači sve same žene oko njega. I onda naravno ženske vrednosti, odgoja i tako da. Ne znam da ste pratili šta su sve rekli, kad sam ja rekao da nije nasilja ako udarimo pedagoške po guzi. Zašto? Pa zato što je to nije ženska vrednost. Tako, mame ne vole da udare dete. Tata treba da udare dete. I otkad nema doktora Rugla, Janeza Rugla, nemate u javnosti tatu. Imate puno mama. Tako da, posljete svega toga jeste feminizacija, kao što ste rekli. I sad, mi ne znamo kuda idemo. Znači, uopšte ne znamo kuda ide ovaj kod, ova civilizacija. Sve te stvari koje smo napravili, i recimo, ta deca su ekonomski problem. Recimo, generacija Y, to su oni koji su rođeni od 70. do sredine 90. Takozvam generacija Y, oni su sad već tako 20. i početak 30. godina. Oni ne žele da rade. Šta da radim za 800 evra? To ja da radim. Ili, kaže mi jedan menadžer, kažem, radite to i to, a meni kaže, šefe, zeziš se. Kako mi je ovaj tata? I sad, ekonomska utakmica. Znači, tamo negde imate ovako uzgojene ljude koji trče, rade, dokazuju da vrede, da zarade, da prežive i tako dalje. I imate našu decu, ili puno naše dece koja računa kad umru mama, baka, tata, deda, onda 5 stanova, izdavaće 3, od toga će imati toliko i toliko, neće se raditi. Hvala, pitanje. Šta vi mislite o tome, o toj kemijskoj kastraciji muškaraca? Da li može to biti pravi razlog za sve ove probleme? Da nema muškaraca kao što su bili, da bi pravilno ispitavali? Upotreba pesticida, herbicida, utjecaj na razvoj mozga. Da. Znači, jedna od kriza, znači nastavljamo na ovu temu, feminizacija muškaraca, kriza muškosti. Nastaje između ostalog zbog toga što uzimamo suviše pesticida. Pesticidi koje ne možemo kontrolisati, tako voće lepo izgleda, ali ono je bar jedno 5 puta prskano raznim pesticidima, koji ne ostaju samo u kori, znači koji ne vrede, uđe u dubinu, tako da smo kontaminirani. I sad neki od tih pesticida simuliraju, ponašaju se kao ženski polni hormoni. Tako da se smatra da je jedan od rastućih problema, a to je neplodnost između zdravih muškaraca i žena, da oni imaju utjecaj na to. Vjerojatno zato gospođa misle na hemijske kastracije. Hemijska kastracija je nešto drugo, koristi se za seksualne prestupnike, pedofile, recimo u Poljskoj i tako dalje, da ih ubije seksualni nagon. Znači, takođe, veliki problem i zapad ide u pravcu feminizacije.
Izvolite. Kako vi mislite, predstavljate to mlado generacijo z velikim jaz v sebi, ja, da pa se zdaj v njih pojavlja pravzaprav iPhone, niti ne več oni sami, ampak ta napravica. Tehnologija. Znači, evo gospodin je spomenuo iPhone, to iPhone, tako. Jaz, to je jaz na engleskom. Mala deca se susreću sa tehnologijom vrlo rano. I vrlo dobro intuitivno vladaju onim ikuricama itd. I postoji već nekoliko vrlo ozbiljnih stručnjaka koji se bave uticajem digitalnih medija na organizaciju mozga. Tako da ima jedna knjiga zove se iBrain ili internet mozak. Napisao jedan američki neurolog zajedno sa svojim suprugom o tome šta su sve primetili kod dece koje se suviše baviti tim. Jer oni su, kako on kaže, digitalni domorodci. Znači oni su rođeni u digitalnom svetu i od samog početka upijaju digitalni svet. Ja nisam rođen u digitalnom svetu. Znači ja sam drugačiji. Ja sam, tek kad se moj mozak već formirao, počeo da koristim kompjutere. I zbog toga sam ja doseljenik u digitalni svet. Tako sam mi to nazvao. E sad, šta rade, zašto je ta tehnologija toliko omiljena? Pa zbog toga što omogućuje, zato što je prijatno, omogućuje se uživo. Igrate razne igrice, uživate jako zanimljivo. Vrlo je teško gledati dete od kompjutera. Zato je važno dece postaviti i digitalne granice. Koliko dugo može da igra, recimo igrice, ili kad odraste, Facebook, socijalne mreže, to mora da se kontroliše i morate da znate više od deteta. Jer ako ne znate više od deteta, onda će ono to da radi, ali i da ne primiti. Kasnije na red dolaze porno sajtovi i uopšte popova pornografije na internetu i to je isto veliki problem, jer formira pornografsku svest, prenaglašava seksualnost, odvojeno od ljubavi i mnogi ljudi su žrtve toga. Imamo sad već institut u Ljubljani koji se time bavi. E sad, šta se dešava s ovim mozgovima? Recimo, nešto vrlo slično motnji pozornosti. Jer deca kad gledaju te stranice, mlad pogled stranicu, klik. Kao surfa, tako, surfuje kroz taj internet. Međutim, nigde se ne zadržava i ako treba 20 sekundi da zadrži pažnju na nečemu, to je već muka. I onda dođe u školu i sad treba da gleda onu učiteljicu. Tako da oni to povezuju sa poremećajima pažnje, mislim kako su primetili da dečaci razvijaju multitasking. Jer multitasking je nešto, znači kad neko može istovremeno da priča, da piše različito, da radi više stvari istovremeno. Ja to ne mogu. Ja recimo kad potpisujem knjigu, a bit će mi zadovoljstvo potpišem ako neko da u redu, ja moram, da mi ne bih pogrešio ime, moram da se isključim. Tako da ako me neko pita, a kad ćete drugu knjigu? Ja kao nemoj pogrešiti. Znači ja sam ono isključivo multitasking. Ali ta deca imaju drugačiji mozak i zaključak ljudi koji su se bavili ovim istraživanjima da to nije dobro. Znači nisu u stanju da se posvete jednom zadatku i da budu istrajni, da dođe do kraja. Izvolite, vi pa vi. Vprašanje, ali prihajamo v čas, da bodo učenci tepli učitelja? Taj čas je došao. Pre godinu dana bila je konferencija učitelja Velike Britanije i onda su na toj konferenciji testirali da li neko bio žrtva, znači da li su nekoga fizičko zlostavljali učenici i da li neko svedočio takvu napadu. I došli su do nevjerovatnih 70%, da je 70% učitelja imalo
kontakta sa fizičkim nasiljem dece prema učiteljima. Recimo, veliki problem roditelja danas je što su roditelji nemoćni. Znači, čitaju knjige, slušaju televiziju i roditelji se plaše. Koga se plaše? Centar za socijalni rad. Uteče vidjeti. Ma neko i ovako ne znaju gde će s njim. Znači, nije baš centar zainteresan da uzme dete. Ali roditelji se plaše. I sad šta? Šta je roditeljska moć? Moć. Dolazi od moći. Moćan je onaj koji može šta? Da ostvari svoje cilje. Roditeljska moć je sposobnost da utičete na dete, da uradi dete ono što vi želite da ono uradi. Međutim, nemoćni roditelj, to je onaj koji kaže, ajde radi to. Čuješ da ti kažu, radi to. Najbolje budeš to zbog toga, toga i toga. Čekaj, najbolje zbog toga, toga i toga. Dođe u školu, rekao sam, 5 puta sam mu rekao i šta ja da radim. Ja sam, dobro, to je ekstremna prilika, ali imao sam slučaj, došli su kod mene se posavjetuju, dete koje je prestalo da ide u osnovnu školu. Pa su roditelji odbili u centru socijalni rad, pa kod psihologa, pedagoga, dečijeg psihijatra, bla, bla, bla. Međutim, sistem njega ne može da natrije da ide u školu. On sedi kod kuće, čeka da mama i tata odu, stalno priča da vole sestru više od njega i kad svi odu, kompjuter. I tako 3 godine. I sad šta? Kako njega natirati u školu? Postoji samo jedan način. To tako. Na silu. Znači, nasilje, to je na silu. Ali nasilje je pravna reč. I zbog toga, ja mislim, ako treba da vam uputim neku poruku, da to je jedna, znači država ne bi smela da zadire u odnos roditelj dete. Osim ako tu nešto jako nije u redu. Tako da su deca po važećim zakonima već jako dobro zaštićena. Ali ako vam država zabrani da udarite dete po guzi, znači roditelj voli dete, roditelj je odrasla racionalna osoba koja proba lepo, ako ne ide lepo, mora ružno, drugačije ne može. Tako i država, tako. Pozove se na sud, propiše vam kaznu, pa ako nećete da uradite to, onda dođu, stavljam lisice i država na silu uradi ono što želi. Roditelj socijalizuje dete i roditelj kao takav mora neki put da bude i policajac i onaj koji kažnjava i tako dalje. Naravno, ne mora svako svoje dete da kažnjava telesno. Postoji više načina kažnjavanja. Ali nekako je telesna kazna na kraju. Ako dete zna da ga nikad nećete udariti, onda možda vas neće slušati. Neku decu jednostavno morate da udarite da bi sama podredila, da bi pristalo na to da ste vi jači od njih. I to država ne sme da zabrani roditeljima, jer ako to zabrani, onda roditelji po definiciji postaju nemoćni. I onda ću imati epidemiju ovoga. Izvolite. Tako dobro razlagano, da viš, kako pride do argumentiranih socializiranih, ako nesocializiranih otrok, kako pa, kdaj pa še čas, oziroma kakšen je pa potem način, da se tiste nesocializirane še malo pec, Da. Čuli ste pitanje, ne moram ponavljati tako. To je sad veliki problem. Jer, znate, ja sam rekao, ovi su pacijenti. Kažu, imam problem, hoću da ga rešim. Vrlo su motivisani. Ovi nemaju problem. Dakle, da sam ja ostao samo psihoterapeut, ja bih vidio ovakve ljudi, klijente. I ja bih posle 100 takvih ljudi rekao da, ja znam šta je ljudsko biće je to. Jer 100 ljudi su takvi, 100 ljudi je takvih i takvih. Međutim, ja sam imao sreću pre nekih skoro 20 godina, da su me poslali da budem supervizor u Odgojnom zavodu Višnje Gore. A tamo su ovi raznorazni lakvi. I onda sam ja bio kao da sam pao s Marsa. I tako sam ja u stvari došao do uzgoje preko tih loših načina. Isti metodi
koji su vrlo učinkoviti u psihoterapiji, se primenjuju u zavodima i zatvorima, ali nisu tako učinkoviti. Zato što ovde imamo saradnika, ovde su ljudi koji sami žele kod sebe nešto da promene i sa kojima možemo da pravimo nešto što se zove terapijska alijansa, terapijski savez, sporazum, dogovor, da će oni da radi na sebi. Ovi nisu u unutrašnjem konfliktu, oni su u konfliktu s društvom. Znači, zašto ja nemam sreću jer samo susrećem kretene? Ja sam super, a šef je bio ovako, pa posle bio ovakav šef, pa onda ona kamera govorila to i to, on je kriva što sam ja uradio to i to, i sad ovi meni tamo to, i znači uvek je problem oko njih, nikad u njih. I to je sad dodatni problem, jer nemamo dobar metod da radimo s ovim ljudima da bi se oni promenili. Njih malo život dovede u red, ali, znate, malo je kasno ako vi u 50. shvatite neke stvari koje trebalo shvatiti u 25. To je tako problem. Ako su u pitanju mladi ljudi, tinejdžeri, onda, naravno, oni ne žele da idu na razgovore kod nekoga, roditelji misle da je to način, međutim, to nije način, jer dođe 2-3 puta i dokažu, eto, trudio sam se, ali ne ide. Onaj me ne razume, on je kreten ili ne znam šta. I zbog toga preporučujemo za njih družinsku terapiju. Jer onda ne ispada da je problem u njima, nego je problem u komunikaciji, pa ide družina, pa onda je to šansa da malo čuje kako drugi koji ga vole reaguju na njega, kako oni razmišljaju, da shvati da su njihova osjećanja važna. Znači, to je metod koji bi mogao, ako to neće, skupinska terapija. Isto je dobar način, ali, znate, ovo je u pitanju struktura osebnosti i za to nije dovoljno 10 puta otići negde, nego treba par godina raditi na sebi. Dobro. Kaj v teh situacijah lahko naredi učitelj, vzgojitelj v instituciji, ki v bistvu nima moči, ker mu je država, kot ste rekli, ne daje? Hvala. Čuli se pitanje. Nekada je to bilo znak starosti, dobro staro vremena. Ali, kao što su postavile uloge muškarci i žene, tako su postavile neke druge društvene uloge. Znači, ja kao učenik i moj učitelj. Mi kao učenici smo nosili uniforme, odakle uniforma, jedan oblik, onaj keceri, plavi. Igrali smo se, čujemo, neko kaže, evo je, ide. I mi odmah pored klupa, kao sedimo, kao da smo sedeli na pauzi, kad dođe ona, mi ustanemo, onda ona ide, seda, kad ona sedne, mi možemo da sedemo. Šta je to? Ritual. Obred. Red. Znači, rituali pomažu da se uspostavi društveni red. I tada profesorka nije morala da komunicira, jer smo mi znali šta je uloga učenika i mi smo bili u toj ulozi, ona je bila u ulozi predavača i ona je predavala znanje. Međutim, onda se promenila paradigma. Dakle, naša deca, ja ne pristajem da moje dete bude kao drugo, ono je posebno, jedinstveno, ono je osebnost i tako dalje. I onda imate u razredu 25 osebnosti. Od kojih, mislim, veliki problem koje škole imaju, to je što dolaze u škole deca koja nisu pripremljena za školu. Da bi dete bilo pripremljeno za školu, mora da bude taj notorni starši bar ovoliki. Znači, kad je dete pripremljeno za školu? Onda kad može da toleriše dosadno, dog časa. Jer ako ne toleriše dog časa, onda može to da izrazi na socijalizovan način, recimo
gledam s prozor i ovdje negde, što mnogi učitelji tolerišu, ne ometa drugi, ali može to iz dugočasja može da krene agresivnost. Znači, meni je dosadno, hajde ja da nateram situaciju da bude zanimljiva. I onda, tup, okone, onda tamo ja ha. Znači, onda pravi destrukciju razlika. Tako i malo, ja ti mali, ustane i ode, gde ste na kući? On hoće kući, dosadno, i tako dalje. Znači, ne mogu sebe da nateraju da sede. Jer učenje nije prirodno. Znači, sedite i učite. Mala deca su u telu, telo se pokreće, radi razne stvari. I mora neko da ga smiruje, gleda to, koncentriši se, ponovi, kaže, i onda deca nauče da zaborave na telo i da njihovu svest fokusiraju na učenje. A tako. Tako da, šta može da radi učitelj? Učitelj, nedostatak formalnog autoriteta, može da zameni ličnim autoritetom. Znači, više nije toliko poenta u tome da vi dobro predajete gradivo, koliko je poenta u tome da izgledate dobru komunikaciju i dobar odnos sa učenicima. A za to su potpuno neke druge veštine koje se ne uče na pedagoškom fakultetu. I onda učitelji idu na te razne treninge i kako da komuniciraju, kako ono. Tako da, dobar učitelj je u stvari majstor komunikacije, jer treba on da bude alfa u tih 25 različitih osebnosti. Evo, ako se slažete gospodin, pa da zaključimo zbog saplice, tako, izvolite. Ja, prikazali ste to permisivno odgojeno regulacijo kot neke vrste negacije tistega, kar je bilo tradicionalno. To mislim, da samo en naraven preobrat, to je tudi rezultat neke ideologije, ki rečemo recimo seksualna revolucija. Se pravi, zdaj me zanima, če vi v vašem psihološkem opazovanju ste opazili, da se dogaja sedaj mogoče nov obrat. Generacija, ki se bira permisivnim vzgojem. To je generacija, ki je sicer permisivno vzgojena. Jaz se sam čutim del te generacije. Je sicer permisivno vzgojena, je tudi ta odpor do družbe okrog sebe in se ravno ukira tisto, kar je v družbi sedaj dominantno. To je ravno permisivno vzgojena. In me zanima, če tudi vi opažate, recimo, da se pojavlja mogoče ta nek nov, se pravi, še tretja varianta, prikazano. Ovdje su tri varijante. Ta četvrta je ova srednja. Jer ljudi shvataju, znate, kao klatno. Nekada je bilo klatno u jednom pravcu, sad smo otišli u drugu suprotnost. Ja sam rekli da ono sigurno ne valja, a mi sad ovo. Sad shvatamo da ta suprotnost je u stvari suprotna napaka. Da ima jedna napaka i ona suprotna i sad idemo ka sredini, znači da ima i jedno i drugo. Sad, da, znači ljudi polako odustaju od permisivne vzgoje zato što su videli kako sve to pravi. Ono što je dobro, to je da su deca visoka vrednost. Znači neko ko je permisivno uzgojen, koji smatra da i njegovo rođeno dete je visoka vrednost, će se potruditi da stekne neke veštine, da nauči da postavlja granice. Međutim, vrlo je važno o tome govoriti, jer kada, recimo ovako ja vama govorim, ili u Sloveniji je dosta aktivna profesorka Godina, koja isto to govori sad, ima još nekoliko stručnjaka. Znači, kada govorimo o tome i kada ukazujemo neke druge primere, jer kada roditelji ili budući roditelji vide tu neku decu koja su permisivno uzgojena, onda one kažu, to ne. I onda su vrlo motivisani da uče novi model. Ono što me podsjetilo, kad ste rekli ideologija,
vrlo kratko ću, pošto smo dobili dozvolu još malo komuniciramo, još 10 minuta. Ljudsko društvo. Znate, imate ono razne kulture, tako. Međutim, ako sve to onako pomešamo, onda dobijemo dve življenjske zone. Jedna je zona preživljavanja, tako preživeti, i obično je povezana sa siromaštvom. Znači, kad je zajednica siromašna, kada ljudi teško žive, onda se oni bore da prežive. I druga zona, to je zona kvalitetnog života. I u zoni kvalitetnog života je obično zajednica bogata. Ljudi su se obogatili. Tako da to, seksualna revolucija, ona nije uzrok, ona je posljedica nečega. Sad čega vidjet ćete na ocrtežu. Zašto su ljudi zavladali planetu Zemlju? Iz dva razloga. Prvi razlog je što su pametni, inteligentni, homo sapiens, i drugi razlog je što se udružuju u grupe. Znači, jedan čovjek ne može da ubije mamuta, ali 5 ljudi ili 3 ljudi mogu to da urade bez problema. Znači, ljudi kao grupa su u stvari opasni. I onda imate zajednicu, imate pojedinca. I sad, taj pojedinac shvata da je za njegovo preživljavanje važna njegova pripadnost zajednici. On pripada kao nekoj zajednici. I ono, recimo, što je doživljeno na ovakvim skupima kao što je vaš, a to je pripadnost. Znači, u vašem slučaju pripadnost crkvi. Znači, pripadate, povezani ste, označe se to jedinstvo i to je vrlo moćna stvar. Sad, to je, u zoni preživljavanja postoje heroji, junaci. Ko je heroj? Heroj je onaj koji je spreman da sebe žrtvuje za ono što je važno od života. A ono što je važno od života je zajednica. Znači, heroj ulazi u nešto rizično, možda nastrada, možda ne nastrada, ali da bi, tako, učinio nešto za zajednicu. To je ta ljubav, emocionalna veza koja povezuje. Šta osoba misli o sebi? Pa dobro, ja sam čovek, običan čovek, ne znam, majstor u zoni preživljavanja nešto radi i odseče sebi prst. I kaže, zaveže prst i nastavi da radi. Tako. Sad, tu su te uloge muškarci i žene, ono što smo pričali, oni se povežu u tom braku i rađaju decu. 1, 2, 3, 4, 5. Ajde ne preteruj 5. Znači, povezani su, da li tu ima ljubavi? Ima. Nema zaljubljenosti. Može da ima, ali obično nema. Ne idealizuju. Da li se vole se. Život je težak. Ona radi ono što je vezano za žensku ulogu, on radi ono što je vezano za mušku ulogu. Teško je jedno i drugo. Tu su neka deca, odrastaju, pomažu i tako, stvar funkcioniše. I oni obično veruju, znači ločitva je novi civilizacijski produkt. Nešto što smo izmislili baš to pre 50 godina, pre toga je bilo teško. Ili, pazite, ili džamije, sve. Znači, tu je neko, roditelji kažu, vas dvoje morate do kraja života, šira zajednica isto tako, crkva isto tako i oni žive do kraja života. Da li se vole? Vole se. Ja sam to proučavao jer sam razgovarao sa dosta ljudi iz islamskih zemalja koji su spojeni tako što se roditelji dogovorili, koji imaju decu, žive zajedno, njihovi brakovi super funkcionišu. Dobro. Znači, to je to. Sad, mentalitet. Znači, kakav je mentalitet ljudi u zoni preživljavanja? Recimo, koliko ovaj čovjek, koliko mu je važno da uživa u životu? Znači, šta je njemu važno? Njemu je važno da ne trpi. Život je težak,
u teškom životu ljudi često se loše osjećaju i zato da ne bi se loše osjećali, oni ogrube. Budu jaki, tvrdi i tako dalje, žene isto tako. I što su uslovi života teži, znači hrivovci i tako dalje, to dolina i to sve, tako znate, nastaje taj mentalitet. Sad, recimo, koliko su ljudi u susednom mestu pre 150 godina, koliko često su jeli kolače? Za Božić pa za Veliko noć. 2 puta godišnje. A koliko često su jeli meso? Koja su poznata slovenačka mesna jela, tradicionalna? Kuhana govedina. Jota. Međutim, kada je život težak, onda nekako se znaju šta su pravi vrednosti. Jer, recimo brak je potreba. Jer ako umre neko od njih, dvoje, ovaj drugi brzo mora da nađe drugog partnera i nađe ga, da bi neko brinuo deci. Pa sa tim novim partnerom rodi još neko dete. Novi muž, nova žena i tako dalje ide. Indijanci, kad neko uradi nešto strašno, oni ga isteraju iz plemena. Znači, najteža kazna nije ubistvo, nego oterate ga. I to znači da on verovatno neće preživeti onu 3. zimu. Razboleće se, neće imati ko da brine o njemu, nastradaće, umreće, neće moći sam. Znači, vuk koji je sam ne može da uplati umre od glada. Vukovi love kao grupa. Tako i ljudi, povezano sa njim. Sad, šta se desi kada se zajednica obogati? Stari podatak je bio da je to 20 bruto nacionalni dohodak po $20.000 po stanovniku pre 10 godina. Onda ljudi, znači zajednica se obogati i ljudi promene mentalitet. Kako promene mentalitet? Dakle, ako teško živim, meni zajednica treba, to je moja potreba. Ali sad kad smo se obogatili, šta će mi drugi? Imam para. Platit ću, kupit ću i tako dalje. Znači, zajednica se više ne vidi kao neko od koga ja zavisim, nego se vidi kao supermarket. Treba mi ženska, idem u supermarket. Idem na plavuša, nije loše. Dajte mi malo sam od plavuša. Uzem plavušu, kući, malo propam. Dobra je plavuša, ali čujem da su dobri nove crnke. Vratim se, kažem reklamacija, molim da sam u crkvu. I tako. Znači, gde je sad tu ljubav? Nema ljubavi. Znači, drugi su objekti, drugi su predmeti koje ja koristim da bi meni bilo lepo. I promeni se mentalitet. Jer uz onih kvalitetu života, sad šta je važno? Šta je kvalitet života? Kvalitet života je da se ljudi dobro osjećaju. I onda ljudi žele da se dobro osjećaju u svemu. U hrani, u piću, u šetnji, u ljubavi, u seksu. Pa obično seks nije dovoljan, pa ajde malo da probamo ovako, pa onako, pa ja bih i dobar, pa... Nema kraja. Seks na kokainu, pa na ovome, pa na ovome. Znači, šta se promeni? Promeni se to da pojedinac sam sebi postane važan. I da pojedinac sad postane zagledan u svoje emocije, u svoje čustva i opčute i da krene da trči za užitkom. I onda, znači ovo što sam nacrtao ovu transformaciju, to je sad seksualna revolucija, oslobođenje, ovo što je gospodin spominjao, da što više se oslobodimo, da bismo što više uživali. I to se dešava na zapadu. Ali dok će to tako, sve dok smo bogati. Da li ćemo ostati bogati ako ovako razmišljamo? Mislim da ne. Oni drugi, tako. Leto rade, stižu, ne stižu. Hvala lepo.